Najvažnija mera po meni, znači to je moje lično mišljenje, je depopulacija divljih svinja. Mislim da ćemo morati kad tad da napravimo jedan plan na nivou države gde ćemo planski izvršiti depopulaciju svinja. Jer znamo, svesti smo, znači nikad toliko divljih svinja nije bilo kao prošle i ove godine na našoj teritoriji. Razmnožavanje samih svinja ide jako brzo, a veliki broj divljih svinja je prešao iz Bugarske u našoj državi. Da li to je namerno, slučajno bilo, znači nisam siguran, ali i Bugari su nastojali da se odbrane od divljih svinja i od divljih svinja koje su zaražene. Svinje koje su uginule kod nas, ja mislim da su došle iz Bugarske. Znači to je što se tiče divljih svinja. A vlasnici mogu i oni dosta mera da preduzmu da bi se zaštitili od virusa. Znači pogotovo mislim na vlasnike koji čuvaju veći broj krmača. Znači osnovno je da ne puštaju ljude sa strane u svojim objektima i da pojačaju dezinfekciju. Znači nivo biosigurnosnih mera mora se podići na mnogo većem nivou nego što je sad. Znači postavljanje dez barijera, a povremena dezinfekcija objekata i dvorišta na svojim gazdinstvima. Posebna pažnja trebaju da obrate lovci. Znači, ne treba da idu u objektima gde se čuvaju svinje ili da se rade detaljnu dezinfekciju. U mnogim državama je zabranjeno da lovci čuvaju domaće svinje, jer put širenja infekcije najčešće od preko lovaca, od divljih svinja na domaće svinje.